mostowe i kanda z pustym omaćeme. Da si u Engleskoj imao bi šanse za karijeru, zato što ti glas vrlo sve to i u Engleskoj postoji bar jedno 5 bendova s klini slični pevači. Ja imam utisak kao da nisi mutirao još uvek. Ja bih svjesno da nisam. Ja nemam problem sa bojom tvoj glasa, ja imam problem sa umjećem tvoj glas. Nek sada raste igre prestanu, jer više ničeg nema u tebi, u meni. Imaš nastup kao da se od neko znamo i svi publika i ti. To mi se baš dopalo, to je baš lepo. Pa volim publiku, Evan, njihovu energiju koju mi vraćaju nam. Nažalost, ja ću morati ti kažem ne. I Kristina će, nažalost, morati ti kažem ne ovaj put. Nažalost, ne. Ja ću ti dati jedno da te ohrabrim, iako ti to ništa ne znači, i dalje. Kako ne znači? Pozdravim. Super si, mislim da nam nisi sve pokazala, znaš. Jako šarmantno, jako kontrolisano, jako muzikalno. Vola bi da ova pesma bila malo samo niža, jer mislim da je tvoja snaga u malo nižoj lagi nego što je ova. I tvoje finale i svakoga, Jelena Vukšić. Ja kažem visoko da. Ja kažem da. Da. Hvala.